Dobar dan, dobrodošli na preskonferenciju fudbalskog kluba Spartak Zdrepčeva krv. Današnja tema je predstavljanje našeg novog igrača Nemanje Mihajlovića, a nešto više o njemu reći vam Vladimir Torbica i sam prvotimac. Dobar dan svima. Ja imam čast i zadovoljstvo da predstavim našeg novog igrača. To je Nemanja Mihajlović, igrač rođen 1996. godine. Našoj fudbalskoj javnosti je i tekako dobro poznat. Najsvetlije trenutke u srpskom fudbalu je doživio sa ekipom Partizana, odakle je inostranu karijeru gradio u Holandiji, Poljskoj i Turskoj. Nadam se da će svojim iskustvom i kvalitetom pre svega pomoći ekipi Spartaka u borbi za bodove i da će igrati zapaženu ulogu u našem klubu. Čak šta više, u to sam siguran i nadam se da su njegove očekivanja slična mom razmišljenju. Poštovanje svim prisutnim, hvala direktoru na lepim rečima. Iako smo imali prilike na terenu da se borimo jedno protiv drugog, tako da ništa, drago mi je da sam ovde. Dosta momaka u ekipi znam, što ga tiče nije nikakav problem što se tiče adaptacije. Očekujem da Spartak zaista bude u vrhu srpskog fudbala, jer po kvalitetu ne samo i ove godine, nego i prethodnih godina pokazao zavidan kvalitet i da voli da igra fudbal. To je ono nešto što me privuklo da dođem ovde i pristanem na saradnju sa Spartakom. Nema šta, teren je jedino merilo, evo već smo mislim ja se priključio ekipi i treniram sa njom, tako da vrlo brzo ću uhvatiti ritam i bit ću na raspolaganju šefu za predstojeće utakmice i očekujem samo dobre rezultate. Naravno, bit će uspona i padova ekipe, što je normalno, kao i svaka ekipa što je doživi, ali mislim da ćemo rado na terenu i kroz treninge se uklapati i da neće biti nikakvih problema. I opet ponavljam, Spartak bi trebalo svake godine da bude pri samom vrhu tabele i ja to očekujem. Borit ćemo se, radit ćemo se i to je to. Nemanje, rekao si uglavnom sve, ali malo ako možeš podrobnije da kažeš o ličnim ambicijama, šta očekuješ za sebe od igre u Spartaku? Pa nema šta, nije to samo pitanje u Spartu, generalno gde god da sam bio, postavio sam sebi ciljeve, naravno ja sam borčni igrač, očekujem asistencije, golove, očekujem da ekipa pre svega mojim delovanjem dobije, što je najbitnije, sad da li će to biti i golove, asistencije i kao što je direktor rekao, nekim svojim iskustvom koje imam generalno u srpskom fudbalu i u inostranom, mogu isto tako da kažem. Ovo će biti jako, jako bitno i za mene da što pre krenem u taj ritam utakmica. Lične ambicije, opet ponavljam, ok, važne su za svakog igrača, ali znate kako može igrač da da dva gola, da ekipa primi četiri, ako to ništa ne menja. Svi će sutra u novinama će pisati da je Spartak izgubio 4-2, niko neće pisati o tome da sam ja dao dva gola ili namestio kako god, ali naravno postavljam sebi ambicije da moja statistika bude što bolje i da doprinesem ekipi da ovo mesto o kojem ja mislim da Spartak zaslužuje bude. Sad uvek gađam kad to ne bude najbolje, kako će to biti, ja sam ubeđen da će to sve biti ok, ali naravno nikad ne znate šta može da se desi sutra, tako da ne bih ništa konkretno da kažem. Ako možeš malo da nam kažeš po uslovima, na koliko si potpisao? Hoću to ja još ti... Evo, propustit ću taj deo direktora. Ugovor je potpisan na 2,5 godine. I ovo ostalo smo sve manje više rekli, ambicije, ja ću samo da dodam i što nisam rekao o Nemanji, da je on bivši reprezentativac u svim mlađim selekcijama Srbije, tako da ja mu želim da se dobrim igrama u Spartaku proba nametnuti i za selekciju.